Joj, tu sam! Konačno sam tu! Vidi ovo mesto! Savršeno mirna, uredna praznina. Moram da ti priznam, Forde, stvarno znaš da očistiš mi... Šta? Baš dobro imitiram svog brata, zar ne? Zamenim odeću i niko ne skonta. Dobrodošao u moj um. Čudo da ga nisi prepoznao do duše. Šta? Dogovor ne važi! Šta kog? Ne! O da, zakopao si se, Bile. Polako se brišeš. Pištolj za sečenje, vrlo mudro, a? Idiote! Ne shvataš li da brišeš sopstveni takođe? Svakako nisam ni koristio ovo ni za šta pametno. Puštaj me odavde! Samo me puštaj! Zašto ovo ne radi? Ej, okreni se! Okreni se i gledaj me, jednooki demonu! Iako si bistar lik, ali napravio si fatalnu grešku. Kačio si mi se s porodicom. Praviš ogromnu grešku, daću ti bilo šta. Pare, slavu, bogatstvo, večnu moć, tvoju ličnu galaksiju. Molim te, ne! Šta mi se ovo dešava? Miro, bez je osobično skočka upisar, tada Miro, gade ime nervele, to je moje srka. Stanley! Možda ipak jesam za nešto valjao.